Ja sam ranije koristio pomoć za samozapošljavanje u iznosu od 180.000 dinara. To mi je pomoglo da u startu nabavim opremu za svoju firmu, inače moja firma se bavi programiranjem. Sada bih takođe ova sredstva iskoristio da proširim svoju firmu kupovinom još nekoliko računara ili ne znam, štampača, telefona, sve što mi je potrebno za dalje.